Samo da se javim na kratko da sam dobro. Tu je misterija, a pročitajte ovde. Vidite, piše 1936. voda raj. Znači, misterija istina se nalazi u Siorinskom banji. I ovde, pratioci moji, imate vodu raj. Misterija sam sa sobom, sa Bogom. I idemo, znači, 1936. voda raj. Vidite, ta voda teče bez prekida, pogledajte. Ona teče bez prekida. Znači je kisela, a tu se nalazi vulkan. To je posao. Misterija je dobro, ekstra forma. Pričat ću vam. 25. Vidite, ona se toči, voda raj. 25. avgusta sam, pratioci moji, u Francusku. Samo da vas pozdravim na kratko, da sve pod kontrolom, energija sve jača i jača. I ne zaboravite tajnu večeru. Tajna večera. To je to. Pozdrav za Makedoniju, za Srbiju, pozdrav za Bosnu, Hrvatsku, Sloveniju, Crnu Goru, za sve vas, ljubim vas i volim. Raj, 1936. voda raj, izvor koji nikad nije stao, koji teče. Tajna večera. Misterija istina je super. Ljubi vas i voli, pa ćemo da sledeće nedelje pravimo live-ove. Sledeća nedelja. Radit ću vam live na daljinu. Ovo se još nije napunilo, vidite koliko teče. Znači voda raj. Znači tu ovdje u Sirinskoj banji vidite voda raj. Znači u Sirinskoj banji imate vodu suzica, zdravlje, raj, mnoge lekovite vode koje, znači ovdje je vulkan, gejzer, jedan među jačih u Evropi i misterija istine je tu porasao. Znači odavde potiče velika energija, velike tajne, duhovne, samo smireno i ne zaboravite tajna večera. Ljubi vas vaš brat i voli, najviše na svetu pa se čujemo, da znate da sam dosta sam, priroda, svoj kraj i polako, znači mjesto gdje sam se rodio, gdje sam boravio, obilazim ga, tu sam u kontaktu sa vodama. Onaj dan sam vam pokazao selo Bogduševac, znači Bogduševac, sad vam pokazujem vodu raj, znači mnoge tajne gdje ne znate odakle sam. Ima voda suzice i mnoge tajne. Vidio sam se sa mnogim pratiocima koji su me sasvim slučajno sreli i narod me poznao, znači svugdje gdje krenem, ljudi dolaze, desi misteriju, vide me, pozdrave. I mnogim ljudima sam poželeo ozdravljenje. Mnogim ljudima sam poželeo ozdravljenje dok su me vidjeli, inače ovdje ne radim. Pogledajte, 1936. voda raj, kao što sam rekao 2027. nastupit ću, mogao sam da radim, ali nisam hteo zato što ja sam čovjek preko koga Bog deluje i želim da pričam ono što ja želim da pričam i da kažem ono što ja želim da kažem i da radim na onaj način koji ja želim da radim. Ne mogu da mi neko stavi tamo šta da kažem, čega da se pridržavam, onda sam kapiten broda, bolje brod neka tone, ali će da bude onako kako Gospod kaže. Jedino, znači, kome se poklanjam je Gospodu našem Isusu Hristu, Bogu. Sve ostalo, znači, nije bitno. Bog postoji, Bog vas voli, ja vas volim. Pogledajte gde sam, raj voda. I idemo, znači, samo jako i snažno, uvek da znate. Znači, ne interesuje me
niti televizije, niti neko da priča o meni, misterija, ne, samo me interesuje, znači, oni ljudi koji imaju duhovni problem, oni ljudi kojima je potrebna pomoć, oni ljudi koji su namučeni, to ste vi. Ja sam deo vas i znači nikakva slava, nikakav program, ništa. Ljubim vas i volim, u Srbiji ne radim. Znam da puno vas me je zvalo, neke sam video od vas. Znači, sreli smo se sasvim slučajno, prepoznali ste me, ali to je to. Idemo. Znači, bili smo voda, raj. Podelite ovaj live, pomoći ćete mnogim ljudima. Misterije vas najviše voli. Neće niko da vas voli više od misterije. Amin.